Nakon žestokih sukoba sa Miljanom i Marijom Kulić i haosa koje je nastao, Kristijan Golubović je ušao u raspravu sa Lipi Mićom. Kristijane, ja sam ovde za sebe, svako komentariše sam za sebe. Ja ću nominovati koga želim, rekao je Lipi Mića. Ma boli me kurac koga ćeš nominovati, nije to poenta. Ne volim da mi iko dira porodicu, pogotovo ne one, njih dve. One su raspale osobe, bolesne, neću da dozvolim to, rekao je Kristijan. Nakon toga Kristijan je prišao i izvinio se Vladimiru Tomoviću što ga je napao u žustroj raspravi koja se dogodila. Izvinjavam se svima, to mi je instinktivno, rekao je Kristijan, na što se Tomović nadovezao. Nema veze, u situacijama kada se pominje porodica imam razumevanja, rekao je Tomović.